Glava druga. Ako hoće da prinese na žrtvu Gospodu dar, bijelo brašno, neka bude žrtva njegova i neka je polije uljem i metne na nju kad. I neka je donese sinovima Aronovim svećenicima i neka svećenik uzme toga brašna punu šaku i ulja i sav kad i neka to zapali svećenik na oltaru na spomen njezin. To je žrtva ognjena na ugodni miris Gospodu. A što ostane od toga dara, neka bude Aronu i sinovima njegovim. To je svetinja nad svetinjama između žrtava koje se pale Gospodu. Ako li hoćeš da prineseš dar pečen u peći, neka budu pogače prijesne od bijeloga brašna zamiješene s uljem ili kolači prijesni namazani uljem. Ako li ti je dar pečeno što u tavi, neka je od bijeloga brašna bez kvasca zamiješano s uljem. Razlomi ga na dijelove i poli uljem, to je dar. Ako li ti je dar gotovljen u kotliću, neka je od bijeloga brašna s uljem. I donesi dar koji načiniš od toga Gospodu i podaj ga svećeniku i on će ga odnijeti na oltar. I uzet će svećenik od dara spomen njegov i zapalit će ga na oltaru. To je žrtva ognjena za ugodni miris Gospodu. A što ostane od dara, neka bude Aronu i sinovima njegovim. To je svetinja nad svetinjama između žrtava koje se pale Gospodu. Nijedan dar koji prinosite Gospodu da ne bude s kvascem, jer ni kvasca ni meda ne treba da palite za žrtvu ognjenu Gospodu. Samo u žrtvi od prvina možete to prinijeti Gospodu, ali na oltar ne mečite za ugodni miris. A svaki dar koji prinosiš osoli solju i nemoj ostaviti dara svojega bez soli zavjeta Boga svojega. Sa svakim darom svojim prinesi soli. A kad prinosiš dar od prvina Gospodu, klasove nove osuši na ognju i što istreš iz klasova novih, prinesi nadar od prvina svojih i poli ga uljem i kad metni nanj, to je dar. I svećenik, uzevši iz trvenoga žita i ulja sa svim kadom, neka zapali spomen. To je žrtva ognjena Gospodu.